Dragi drugari, imam veoma važno obaveštenje. Danas je našem Jovanu rođendan, on puni 5 godina i ima pravo na 5 želja. Dok on smišlja svoje željice, mi ćemo da mu pevamo pesmicu, jel može? Da! Jeste spremni? Ja ajde, to ostavi mi poslušati, pevamo pesmicu. Danas nam je divan dan. Možete da okrenete tortu da je vidite. A,
Ne moraš, Maco, ne moraš. Ne. Ja moraš. Kad pojedeš ti to, baš ne da. Jer ja se tamo ili je otišla? Namo je. Sa decom? Mišo, jel možeš posle mi napolje špinjacu? Evo se tu, sam piše. Evo to, ko želi. Ko želi to? Gledaj, želi neko to? Ja ne. Da li neko želi dobu? Evo soka. Dobu. Jer želi neko dobu? Ja ne, ali to ga je. E, pa ko je tu? Oće, čekaj. Ko to? Ko želi se u transfer? Thank you.
Nema. Kažu čao svima, drugari. Čao svima, drugari.